Evo, mi smo napravili kratku anketu pa da vidimo šta kažu oni na koje se zapravo ova tema i najviše odnosi, mladi, da čujemo šta oni kažu kada su zanimanja. Da li biste preodobrali da radite posao koji volite ili koji isplati? Naravno, koji volim. Zbog čega? Pa zato što je ljubav prema poslu osnovni razlog da bi ga radili dobro. Pre bih koji volim, ali radim koji isplatim. Nekad je bilo da se izabere posao koji volite. Vremena se menjaju. Bavim se poslom konobara, tu školu sam završio, te posao volim. Koliko god da je plata mala i da su finansije slabe, ja volim sve na taj posao i uživam u njemu da ga radim. Pre bih izabrala posao za koji sam se školovala i koji volim. Ne ostavlja nam život mnogo prostora u izboru. Mislim da je to bilo bi lepo kada bi mogli da radimo ono što volimo i ono što je isplativo zajedno. Ne bih mogla da radim nešto što mi ne odgovara, a u principu u životu sve tako i radim. U današnje vreme došlo je tako da samo nešto što je isplativo može da se radi. Ono što volite već na neku drugu stranu ode. Svakako da je želja svakoga da se bavi tim poslom koji najpre voli i koji će omogućiti da živi. Nažalost, nije moguće. Ako se spoji jedno i drugo koji voliš i ovo, onda ste na dobitku. Da, to je ta idealna situacija ako se spoji ono što volite i da bude isplativo.